Jaj, da, ne, sad. Radune, čao, dobrodošao kod nas. Konačno da te ugostimo. Konačno, eto i meni je, baš mi je drago što sam konačno kod vas. Topo mi studio, sve. Hvala, hvala. Potrudili smo se malo da izmijenimo svašta nešto. Reci mi, ti si jedan, ajde da kažem, jedan od najkontroverznijih tiktokera, influencera kod nas, a usudila bih se da kažem i u regionu. Opa. Kaži mi koje su pozitivne, koje negativne strane svega toga? Aha, pa znaš kako, nekako mislim da ljudi prepoznaju tu neku energiju, nekoga koja je ni potencira. Mnogi bi rekli da ja potenciram stvari vezano za sebe, ali zapravo mnoge i potiskujem, tako da mislim da to tek treba da dođe do izražaja. A ima mnogo pozitivnih strana, ja se stvarno trudim da te negativne uopšte i ne obraćam pažnju na njih. Tako da, u suštini, sve ovo zabavno i jako mi prije reakcije ljudi. Da li ti teško se nosiš sa nekim komentarima? Pa nije mi teško... Sa hejtovima i... Više mi je teško to što, nema ovdje ljudi što mogu da se druži nešto pretjerano. Jer oni se nose teško sa tim komentarima, ne ja. Tako da oni svi okreću glavu od mene, ali meni kao meni nije nešto pretjerano teško. Mislim da stvarno ne radim ništa pogrešno, da predstavljamo sliku nekog pravog muškarca, što bi se reklo, tako da ne pada mi teško. Sad kad si pomenuo pravog muškarca, dotakli bih se skorog tvojeg gostovanja. Da. Bile su mnogi komentari vezano za to i dosta se pričalo o tvojeg gostovanju sa Vladimirom Tomovićem. Mm-hmm. Ono što mene zanima jeste, neću sad da se vraćam na sami intervju i snimanje, ali onoga momenta kad su se kamere ugasile, mm-hmm, kakva je atmosfera vladala studijom? A Vlado je... Da li je sve drugačije kad se kamere ugase? Vlado je, ja sam to njemu rekao, to je srce moje, to je moja legenda i ovako i pored mene i nakon emisije. Nije on ništa loše mislio, on je samo bio previše uzbuđen, valjda što sam ja tu sjedio pored, pa je malo i vikao i to, ali smo... Pa ne znam, imao je tako neke komentare lijepe na koje bih se osvrnuo i tako, da mi dobro su i perika i tako te stvari, tako da ne zamjeram ja stvarno ništa. On je čovjek koliko ima godina, 42, ne mogu tomu zamjeriti ništa. Svima je poznato, mislim, kogo tebe prati i tvoj rad, da si bio u dobrim odnosima sa Sorajom i Anom Korać. Odavno s nema zajedno u javnosti. Aha. Šta se tu dešava? Pa ništa, mislim da su one obje su postale majke, divne majke, onda su se posvetile tome, tako da njima je skroz život podređen i dijete, što tako i treba na kraju krajeva. Da li ste u kontaktu? Pa da, svakako. Da. Kaži mi, koga najviše, a koga najmanje gotiviš sa naše estrade? Nije bitno jesu li influenceri, tiktokeri, pjevači? Koga najviše gotivim... Odavde iz regiona, to može ako ti je lakše. Znači, o influencerima pričamo. Može, ajde. Pa iskreno ti kažem, ja ne znam koga mogu da zgotivim, s obzirom da ne znam se ko je drugačiji uživo i na društvenim mrežama. Ne pričam sad o izgledu, to je iskreno najmanje bitno, nego već o nekom pristupu. Čak sam nakon jednog događaja u Beogradu kad sam bio, sve te influencere koje sam pratio, ja on followao. Tako da, ne znam što da ti kažem. Zašto je se razočarao u njih? Daj mi neko ime, reci mi nešto konkretno, na koga misliš? Pa, znaš šta, meni su ti u suštini tamo i svi prelazili, nešto govorili, pokušavali, tako da... Ko mi nije, ja to više puta kažem, da mi se ne dopada ponašanje maltene svih. Eto, Anja Blato sam već nekoliko puta istakao, da mi se, eto, čisto ne dopada njen odnos sa publikom. Ako mi se sviđa, baka prase mi se sviđa. Stvarno? Da. O njemu sam baš promijenio mišljenje. Super mi je. Da. Okej. Okay. S obzirom da i takako imaš stila i prepoznatljiv si po svom neobičnom oblačenju i svetskom, ajde da se tako izrazim, kaži mi, ko ti se najljepše oblači na našoj domaćoj sceni? Mislim da to je definitivna činjenica. Jelena ima najbolji stil, to definitivno, ona je tu. Očekivan odgovor. Da, ona je tu, pa i jedna dimenzija prazna, pa onda sviđa mi se Sara kako se oblači za scenu, sviđa mi se Natoša kako se oblači,
Milica sad u poslednje vrijeme onako, ali ona je uvijek izgledala dobro. Pogotovo kad je bila plava, tad nije pravila neke naročite greške što tiče oblačenja. Tako da, eto, to su neke javne ličnosti koje su dobro oblače. A od momaka skoro mi je iskočio neki Milijev intervju, mislim, nije pričao o stilu, ali je pričao o nečem drugom, ali... Gledala sam to, sam imala prilike da neko nožnje ispratiti. Ja sam sve sam gledala, tako da ima i on super stil. Prije svega, stil. Okej. Vodi se sad, trenutno ovih dana, neka drama između Teodora Džahverovića, ne znam si li ispratio Jeme Radujko. Yes. Jesam. Iskreno, na čiju si stranu? Mene te stvari onako jako nerviraju. Ema je možda mlađa godinu i pol od mene, dvije da kažem. I iskreno, jako mi je bez veze to ponašanje, ti komentari. Jer, mislim, ajde ti kažeš da je to Dora neka umišljena ličnost, pa da se ti njoj suprotstavljaš. Ni malo mi se ne dopada ono što je rekla za njen put u realitiju, za njen put bilo kakav. Mislim da je Teodora, pogotovo u njenim godinama, imala mnogo veće hitove i bila je ličnost. Mislim da me ne shvati niko pogrešno, meni je Ema super slatka i dobro je građana i sve, ali ja kao ja ne mogu da cijenim nešto što je nekome tek tako dato. U smislu, ne pričam ja sad za njeno tilo koje ona ide da trenira, super, ali mislim na karijeru, mislim da je Teodora ipak prošla neki put, koliko mi se čini. Teži od Eme. Teži i onako bila je sama u svemu tome i usput je nalazila ljude i zbog toga je tu gdje jeste, a kad nekome sve daš i kontakte i marketing i ubaciš da kaže da je Ema kao prečicom pošla. Pa ona je definitivno pošla prečicom. Mislim da se ona stvarno nije pomučila za svoju karijeru, eto. A da li smatraš da kopira Teodoru? Da, da, da. Ono spotovi, pjesmi i tako ponašanje. Definitivno je ona bila ono postulat kako i šta. Eto, sad... Ja smatram da je Teodora možda bila, ne mogu da kažem uzor, ali da se ono ugledala na nju. Pa... Da je ono, mislim, bilo, ja želim da budem, ova cura je top, ja želim da budem kao ona jednog. Pa, Teodora je tada zapravo i, mislim, ona sad treba da izbaci album, ona je tad bila stvarno najbolji mladi artist, i ženski, da. I logično da će da se ugleda na nju, mislim. Ja sam neko ko prati TikTok, mi se svi sjećamo koliko je ona jurila i željela, i to je sve super, nemam ništa protiv toga. Ali čisto ne volim taj poriv, jer to se, na primjer, i meni dešavalo sa ljudima, da nekome jednostavno pružim šansu, a apsolutno ne moram da pružim, recimo, i da taj neko nakon godinu dana, dvije, prosto odluči da kaže kako mu se nije dopao moj put ili već nešto. To je meni iskreno jako ponižavajuće. Dobro, sad ćemo da igramo jednu igricu. Ja ću ti postaviti pitanje, odgovori su da ili ne. Dobro. Na neka ću ja da izgledu sa tobom odgovaram. Dobro. U svoje ime, naravno. Dobro. Okej, da li si spreman? Da, ajmo. Da li si imao ponude za reality? Pa evo, ovo je već stalo kao da. Da, da, jesam i odbio sam to što su nudili neke male parice. Ali ne bih, sad ne bih ušao, tad sa nekoliko godina bih. A zašto? Pa ne znam, bilo mi je zanimljivo, ali je bilo baš neka mala ponuda. Smiješ na cijeni i onda? Da. Da li razmišljaš ili da li si razmišljao i kod o tome da za stalno pređeš da živiš van Crne Gore? S obzirom da si često u inostranstvu. Reci mi sad, kad smo se dotakli inostranstva, koji ti je omiljeni grad ili omiljeno mjesto na koje si bio? Francuska. Francuska mi je omiljena država. Francuska ima sve što meni treba. I more, životni i stil, ljudi, top, sve, mode. Sve top. Bukvalno, to je Francuska. Dobro. Da. Znaš francuski? Ne, ne znam. Ne. Ne. Dobro, naučit ćeš. Da. Da li si nekad fejkovao vezu? Da, na mom storiju kao stalno. Da. Znaš ono, kad se posvađaš s nekim, počneš previše ljubomorno, tako da, da. Okej. Desilo se. Da, desilo se. Da li si ikad imao nepristojne ponude? Da li sam ikad imao pristojne ponude? Ne. Koliko ti se često dešava da ljudi na društvenim mrežama, obično, ajde da kažem, dosta njih, makar meni, se kriju iza lažnog profila.
da šalju razne... A dobro, meni, ja ne znam izazvam li ja njima toliko dostupno, pa meni i sa pravog šalju. I sa pravog. Da, i to ne ni na vanish mode, nego samo čisto, eto, to. Transparentno. Da, i onda šta sve ćeš... Crno na bilo. Sve crno na bilo, onda moraš da... I kakvi su tvoji odgovori? Mislim, da li ušte odgovaraš na takve pove? Blok. Blok. Dobrodošao na da, listu. Blok, okej. Da li si snimio pjesmu koja nije ugledala svjetlost dana? Kako znaš, jesam. Više pjesama. Više pjesama, ja znam za jednu. Mm-hmm. Šta možeš da mi kažeš o tome? Zašto, eto, nijedna tvoja pjesma nije ugledala svjetlost dana? Da li misliš da naši ljudi, naša publika nije spremljena na to? Sad ću ti kažem, meni su pjesme uradili Albino i Ajzi. Oni su mi radili... Pozdravim. Da, oni su mi radili 2-3 i ja nisam od toga odustao, samo mislim da prosto ja sve radim intuitivno u životu i mislim da ne trebam sad da se guram u toj branši, ali mislim da kad odlučim da će to da bude to i pjesme su stvarno top. Stvarno top. I evo, ja imam možda godinu dana te pjesme kod sebe i gledam kakve pjesme rade drugim ljudima, a rade konstantno i mislim da nikome nisu napravili pjesmu kao moju. Nekom muškom izvođaču. Ono što me sad zanima, da li je Jelena Karluša poslušala neku od tih pjesama? Nisam je spominjao to, eto. Da li misliš da bi te podržala? Pa svakako mislim da bi mi rekla onako kako jeste. Vidiš, dobra ideja možda da je pustim pjesmu prije nego što izađe. Gdje ćeš boljeg i većeg kritičara od nje? Da, ko je realno. Najveći zinstvo, da. Da li vjeruješ u muško-ženska prijateljstva? Ovo je da, ne, ne, ne. Ne, ne. Nikako. Ajde da čujem tebe prvo, zašto? Ne, zato što sam ja muško i onda znam neke stvari mnogo detaljnije, tako da ne vjerujem iskreno. Ja ne vjerujem ni u kakva prijateljstva, kako razočarana zašto? Osoba. Kao, ne znam, mislim da stvarno je sve u životu limitirano, sad ti ne filozofiram ovdje u emisiji, ali mislim da stvarno, eto, ljudi se mijenjaju. Ljudi se mijenjaju, ja sam pri tom stavu, eto. Na bolje ili na gore, zavisi. Pa, mislim... Uglavnom na gore, ako su već... Pa da. U mojoj glavi percepcije promijene se skroz. Eto to. Da li vjeruješ u pravu ljubav? Da, definitivno. Mislim da to sve polazi od nas samih, iako ja mogu nekoga da volim 100%, mislim da je ta osoba ili bilo ko na ovoj planeti može da uzvrati istom mjerom. A da li smatraš da je teško da nas pronaći, s obzirom da živimo sad u neko novo doba, ne znam, društvenih mreža, realitija, lažnih profila i svega, sve je previše isfejkovano, da li smatraš da su se ljudi promijenili generalno? Mislim, sve je toliko i banalizovano, ono neke, onako, da kažem, najprostije stvari, ja često kažem ljudima koji su toliko opsjednuti sa tim trivialnim stvarima, da su i seks i sve te stvari, onako, prvenstveno životinski poriv, i da sve to da bi se odradilo dobro na kraju krajeva, mora da potiče iz neke ljubavi. Dakle, da mislim da ljudi zaboravljaju da je to, onako, primarna stvar što se tiče odnosa. Da nekog volimo. Preći ćemo sad na još jednu igricu. Ajde. Paradajz. Puniš. Paradajz. Pegaz. Što je Pegaz? Polako, molim te. Moram da pogodim jednu bar. Paradajz. Petar. Paradajz. Pričaš. Ajde dalje. Nova. Izazov. Bravo. Ajde. Saksofon. Zatvor. Saksofon. Zlotvor. Saksofon. Saksofon. Vodovod. Dogovor. Saksofon. Zatvor, 100%. Nije. 100%. Saksofon. Zauslov.
Šta? Ma, pa ti meni kad pustiš nju, ja ne čujem sebe, a ne? Znači... To je point. Da. Boiler. Boiler. Bravo! I idemo još jedna. Frižider. Vreća. Frižider. Frižider. Vodolija. Frižider. Nemam pojma. Ne mogu, jedno slovo ne mogu. Frižider. Ajde, probam po slovo. Frižider. Pojma nemam. Dobar si bio, dobar si bio. Jedno sam pogodio riječ. Ona je bila saksofon i frižider. Frižider, šta sam ja rekao? Prije zatvor, šta je prije zatvor? Kakav zatvor? Saksofon zatvor. Ali znaš kako to drugo izgleda kad ono, sam ti rekao, ovako objašnjava. Hvala ti najljepše što si izdvojio vrijeme za nas i nadam se da se družimo drugom prilikom. Sada smo na samom kraju, pitala bih te, s obzirom da posjećuješ razne festivale, revije i slično događaje, šta je sljedeće na tvom planu? Kuda si? Gdje si? Kraj mjeseca... Šta možemo da očekujemo? Kraj mjeseca Milano Fashion Week, još jedna top revija. Mislim, sad sam skoro bio u Parizu na Balmanovoj revi i sad ću u Francuskoj da idem isto na jednoj top revi, tako da, da to je sljedeća stvar. Bravo. Da li možemo da očekujemo u toku ove godine, da makar jednu pjesmu gleda se? Ja mislim da, da. Da, stvarno? I spot, naravno. Ajde, bit ćemo tu da ispratimo, nadam se da ćeš nam zvati da, na premijeru. Naravno, to definitivno. Hvala najljepše. Hvala tebi, to mi je bilo. Hvala.